Belo oko mene, sve je belo, pa mislim vidjet ćete i posle. Po prvi put snimamo u zimskim uslovima, kad se setim kako je ovde nekada bilo toplo i lepo, a sad je hladno i još lepše. Preporučujem hranu punu proteina, znači neki sirevi, neko meso, suvo ako bi moglo, može i pečeno, možda i neka belanca, znači neka jaja tvrdo kuvana, znači u svakom slučaju puno proteina, a proteini su sastavljeni od aminokiselina i mi ćemo samo sada napraviti uvod. Pogledajte formule aminokiselina koje će praviti proteine, to ćemo sledeći put da pričamo, a onda ćemo i pričati kako da nabacite mišićnu masu, mišići jednako proteini, koji su to dobri proteini, da li uzimati proteine surutke i slično, sve to u narednih mesec dana. Mislim da je ovo najzanimljivija lekcija, a da biste skapirali kako proteini funkcionišu i da nisu samo mišići, nego i svašta drugo u našem organizmu, enzimi, zatim strukturni, gradivni, kontraktilni, antitela o kojima stalno pričamo ovih dana. Znači slušate kako su jako važna za borbu protiv stranih tela, virusa i bakterije i svih ostalih koji bi da naruše naš imunitet, pa antitela su takođe proteini. Pogledajte šta imaju aminokiseline. Sad smo radili amini NH2 grupa, kiseline COOH grupa, imaju centralni C za koje je vezana amino i karboksilna grupa i imaju vodonik. I sad se razlikuju po ovom dole erostatku takozvanom. Tih erostataka ima 20, mi mislim da ćemo da radimo pola aminokiselina, možda malo aminokiselinu više, i u stvari vi treba da naučite samo ovaj R ostatak ovde. Znači, glicin, samo naučite vodonik. A pogledajte leucin. Leucin ima ovako CH2, pa CH, CH3, CH3, ovo se zove izobutil grupa, tako da je ona najkomplikovanija. Znači, uzeo sam najjednostavniju aminokiselinu i najkomplikovaniju. Imaju troslovnu oznaku GLY i leu i u principu na prijemnom ispitu nikad nećete vidjeti ovako punom rečju glicin i leucin, nego GLY i LEU, to cel svet razume da su to oznake za aminokiselinu, pa kad budemo radili šifre, onda je to glicin, leucin, alanin i slično. Pogledajte izoleucin kao još jednu komplikovaniju, pogledajte kako je leucin. Leucin ako naučite kao najkomplikovaniju, gde ovde CH2, CH, CH3, CH3, ovu metil grupu samo prebacite na ovaj gornji i onda ovde ostane CH2. Znači ovo CH, CH3 se prebaci ovde, a CH2 dole, tako da pogledajte CH, CH2, CH3 i CH3, to je izoleucin. Pa pogledajte fenilalanin, CH2 i benzen. A tirozin ima CH2, benzen i OH. Tirozin TYR, PHE i ILE. To su oznake izoleucina, fenilalanina i tirozina. Znači, vidite, aminogrupa, karboksilna grupa, C i H, a ovde ima aminogrupa, karboksilna grupa, H i ovo je sekbutil grupa. Sad idemo na lakše. Alanin, CH3 samo, pogledajte, amino, kiselina, H je gore uvek i CH3. Evo ponovo leucin sam ponovio i u zbirci vidjet ćete na svakoj drugoj strani je leucin i izoleucin kao najkomplikovanije. Pa opet izoleucin. CH, CH3, CH2, CH3. Naravno, to je sve jedna ista aminokiselina. Pogledajte serin, ser, CH2OH, alkoholna grupa, Serbija, svaka sličnost je namerna, CH2OH, vidite, CH2OH, serin, a cistein, CH2SH. Kovrđavi ljudi imaju puno cisteina, pa ukoliko ste kovrđavi, vi imate puno CH2SH grupa. Amino, kiselina H i CH2SH. Idemo sledeće. Asparaginska kiselina, CH2COOH. CH2, COH, vidite, ima još jednu
karboksilnu kiselinu u svom sastavu, a asparagin, ASN, je asparagin in, kao ovde amid, umesto COOH, CONH2. CONH2. Znači, vidite, imate CH2OH, serin, CH2SH, cistein, asparagin je CH2, CONH2 i asparaginska CH2COH. Valin. Valin je kao onaj leucin, samo bez CH2 grupe ovde. Znači se leucin CH2, samo skinete to i dobijete valin. Pa opet leucin, izoleucin, 100 puta. I imamo poslednje 3, glutaminska kiselina, to je CH2, CH2, COOH. Znači kao asparaginska CH2, COOH, ovo je CH2, CH2, COOH i glutamin CH2, CH2, C dvostruko O, NH2. I lizin CH2 4 puta, NH2 ili pišete CH2, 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 NH2. Znači, šta je fora? Fora je da ovo naučite iz reči amino, NH2, kiselina COH i H i samo ovde nastavke CH2, CH2, COH, CH2, CH2, CO, NH2, CO, NH2 i ovde imamo CH2 4 puta NH2. Znači, ukupno sad idemo u stvari, nastavljamo. Znači, imamo lizin, glutamin, glutaminska, to su 3, izoleucin, leucin, to je 5, asparaginska, asparagin, valin, to je 8, serin, cistein, to je 10, alanin 11, fenil, alanin, tirozin 12, 13 i glicin 14. 14 aminokiselina ćemo učiti od 20, a ko ne bude dobar, odnosno ko ne bude odgovarao odmah, posle ćemo dodati još 6 aminokiselina, ali u principu najviše vole na prijemnom leucin i izoleucin. To je to su dve. I sad vas ostavljam da uživate u ovom snegu. Divno je ovde. Tako da, čisto belo. Neka živuljka je ovde išla, zalutala i eto. Pozdravljam vas.